I danjom i noću bila je budna. Stalno je nešto šila i tkala, još kao mala. I beše mudra, vedra i smela, baš kako je priroda htela. Da stvori biće što reči niže, što snove dečije čovjek i piše. Maštu što budi, uči kroz reči da budemo ljudi. Svako od nas bar jednom u životu imao je prilike da sretne njenu lepotu. U njenu kosu prste da splete, s njom da se druži još kao dete. Sećam se, kad noć dođe sa odmara, čitam ka neka tatina stara, doleti i pravo kraj uzglavlja, otvori svoje listove meke, a potom drhtavi glas moga deke. Počne tiho u polumraku, sakrivenu u prikrajku, da doziva čudesnu bajku. I uvek dođe šapato mekim u ljudka snove, pričajući mi uvek nove, čudne i snene reči njene. Da ne bismo mi pričali samo, red je da bajku i upoznamo. Samo molim vas, malo tiše, možda nešto novo piše. I nije red da ju smetamo, već malo pažnje da ju damo. Već dugo i zaista
Ovde se upela veštičina ruka. Prosto tako osjećam, jer znam da bi bajka odmah stigla i decu na noge digla, samo da se nije desilo nešto, što vešti se smišlja veštica. Ha, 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 baš ste smiješni. Napadate osobe pobožne. Šuma je velika, mrak, sa puno puteva i problema. Zato ih nema, doći će uskoro. Znajte, i nemojte da me nervirate. Samo sklopim ove umorne oči. Neka od vas vrisne. Ili skoči, umesto da sam šumu, po njih uputiš. Ovde se na nas zdravljiva ljubiš. Idi, potraži, pokaži im put. I ne budi ljut što se šetamo i pričamo, zašto ih nema htjela biti. U redu, ajde, neka bude. Nek se ova deca smeje, čude. Ko sme da dira bajku našu? I ko napuni glavu vašu? Da veštica nešto smera, da nju bajka lako otera. Hajdemo i mi na drugu stranu, da možemo i tražiti po danas. Ali mi šumu dobro ne znam, možemo lako da zalutamo. Ne brinite, ja put znam i ne mogu da zalutam. Kada me je zla veštica ovde dovela, i s pomoću ptica do patuljaka sam dospela. Šansu dati dobro njih. Vidi kako su dobro sad. Šum!
Čokolada čija je? Ničija nije u celoj šumi, zato ćemo svako pojeti.
i šta je bajka učila. Učitelj počeo lepo da čita, a poslije o bajci da nas pita. Ma kakva učitelj i kakva škola! Moći ću te do bola! Ne smeš ovde nikako biti, da ću s tebe da lepi! Šta ti je žena strašno grica? Joj, pa znam, pa ti si veštica. Sad shvatim gde sam i šta sam zbiva, bajka poče da me doziva. Na času pričom onako zanesena, nekim čudnim glasom ponesena. Dospeh u bajku kao da sve je ovo san. Još u prvom redu shvatim da nešto nije u redu. Izgrabim torbu i pođu u morbu da ti zapišem čorbu. Gubi te, reko ti već, da ne bi kod tebe ložila peć! Slušaj ti, stara okola veštice, znam te još od Ivice i Marice, i sedam i sedam vrtuljaka. Meni je poznata bajka svaka. Došla sam da spasim sve te likove i da ih vratim u dečije sobe. Nemoj posle da me moliš. Vidi ti nju, kako je smela. Da nam se rugaš, da nisi htela. Dugo je smišljena prevara svaka. I to da nam propadne zbog prvaka. Jesam prvak i ponosim se time. Imate li vi da se hvalite čime? Znate li koliko je 3 plus 3? Ili možda... Kako se rađaju lepice? Ili možda... Šta je jedna bajka? Slova, azbuka, učitam vas. Kako vas samo nije strah, da ružite dobrote kraj. Ljubav deče iz cveta na cvet. Preleteći ovaj bajkni svet i napraviti preokret. Drugari, pomozite da mi se želja ostvari. Viknimo glasno iz dubine duše, nek se veštice od besa puše. Bajko, probudi se! Bajko, probudi se! Hajmo još jedno. Bajko, probudi se! Bajko, probudi se! Da mi se ne stiže vozati.
Ne, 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 ne